koja grme kapice. Slušaj ih dobro. Ona će vas odvesti do Vilinskog kruga i tuda ćete proći u dolinu žaba. Žabčići u akciji. Trojanska patka. Hajde da se popnemo. Brzo, svi gore! E, dosta, ne mogu više da trčim. Nija. Mislim da smo ovde bezbedni. Ovamo! Mislim da smo bezbedni od Av-Ava. Mislite li da smo bezbedni? Zašto se tlo pomera? Vidiš li isto što i ja? Ne znam. Šta ti vidiš? Ne znam. Vidi. Šta mi to ovde imamo? Vidim li ja to grupu žapčića? Ime mi je Barnaby. A zadovoljstvo je... vaše, naravno. Gle. Pogledajte me, kakva žaba. Izvinite. Molim te, zaklanjaš mi pogled. Jeste li videli druge žabčiće? Misliš, namerno? Izgubili smo vragolinu, blistalinu i kapicu. Veoma nesmotreno. Hvala što si mi to rekao. Nećeš mi zameriti ako zemljem. Dakle, proveli smo urnebesne minute. Zbogom. Izvinite, pitao sam vas nešto. I vrlo si ga lepo postavio. Tada. Vama se obraćam. Da. Šta? Ovo nije bilo mnogo smešno. Nama jeste. Pokušavao je da vas pita nešto. Ne odgovaram na pitanja. Mislio sam da žabe krastače pomažu jedno drugoj. Krastače? Krastače, rekao si? Je li rekao krastače? Rekao je krastače, zar ne? Molim vas, pogledajte bolje. Dobro pogledajte. Ja sam krastača? Naravno da nisam. Niste? E, sada već napredujemo. Ja sam, tada! Žaba!
A u čemu je razlika? Drago mi je što si to pitao. Svetla! Ako tražiš kača koji ne skače ko baba, ne treba ti žabča, već prava žaba. Ako tražiš pivača koji ne pliva ko baba, zaboravi žabče, treba ti žaba. Žabe su pametnije, o, žabe su jače, žabe su bolje od žabčića. Bolje, o, bolje, o, aplauz za žabu, ako tražiš nešto posebno, zašto bi poželeo krabu? Zaboravi žabče, nađi žabu, nađi žabu! Zaboravi žabče, nađi žabu. Hvala, hvala, nemojte ne, izuzetno ste ljubazni. Mislim da ne volim žabe. Ha, sad su svi kritičari. O, šta je to bilo? Gazilice, dolaze svake godine po kvaktavce. Kvaktavce? Pa znate. Mislite na jahače vetra? Kvaktavce! Jahače vetra! Pa, pustolovine zovu! Ta-da! Izgleda da su blizu... Kako ćemo naći ostale? Ovamo! Nadam se da su drugi dobro. Vragolina, ti čuvaj stražu. Zašto ja moram da čuvam stražu? Vragolina! Dobro, ja ću čuvati stražu. Zašto uvek ja? Vidim ih. U nevolji su. Brzo. Čuješ li nešto? Šta ti kaže? Kaže da... A? Sad kaže da smo u opasnosti. Opasnosti? Od čega? Šta se dešava? O ne! Dobro. Na tri... Kidamo. Jedan, dva, tri! Jesu li svi dobro? Dobro smo. Ne zahvaljujući Vragolini. Nisam ja kriva. Zaspala je i Avav nas je zamalo pojeo. Nisam spavala. Baš jesi. Otkud ti znaš, nisi bila tu? Sveznalina te je videla kroz sve videće. Oh. Pa, dobro, možda sam zatvorila oči, ali nisam spavala. Vragolina. Nije u redu zaspati kad treba da čuvaš stražu. Ali najgore je to što sada uporno lažeš. Znam. Ako hoćemo da stignemo do Vilinskog kruga, moramo da verujemo jedni drugima. A to znači da moramo uvek da govorimo istinu. Razumeš? Izvinite. Dosta priče. Žabčići, brzim skokom! Dakle, na koju stranu idemo? Na ovu! U duboko mokro. Tako mi je stablo koje grmi reklo. Reklo je, preko dubokog mokrog morate da idete. Kao jahači vetra snažno da plivate. Ne možemo mi to da preplivamo. Mnogo je daleko. Moramo da idemo okolo. A, to će dugo trajati. Mora da postoji način da pređemo preko.
Ali koji? Gledajte, eno žabčeta. Grešiš. On je žaba, a žabe su boje od žabčića. Ko kaže? On misli da je fenomenalan. Da, ali on ima čamac. Može da nas prebaci preko dubokog mokrog. Hajde, idemo. I budite vrlo fini prema njemu. Blistalina, kapice, Bragolina. Predstavljam vam Barnabija. Barnabija žabu. On je izuzetan. Da bome, istina je, većina žaba nije zelena kao ja. I pogledajte ove noge, zar nemaju divnu kožicu? I Barnabi može tako dobro da skoči. Samo da znate koliko. A sad znate, imam veoma snažne noge. A i lepo peva, za ne? Ne znam, zapušila sam uši. Hej, dakle, Barnabi, pitali smo se da li biste mogli da nas prebacite preko dubokog mokrog. Dubokog šta? Dubokog mokrog, tako se zove. Moramo da pređemo na drugu stranu. Naravno da mogu. Biće mi zadovoljstvo. Čekajte. Nismo rekli cenu. Kakvu cenu? Obično tražim hranu. Muvu, dve. Ali od vas tražim samo da priznate da su žabe, to jest ja, bolje od žabčića. To ste vi. Nikad. Neću da priznam. Mija! Pa onda izgleda da vam nisam potreban za prelazak preko, kako vi to zovete, dubokog mokrog. Idemo, žabčići. Nije nam potrebna njegova pomoć. Srećno! Ovamo, vidite šta sam našao. Šta je to? Liči na jahača vetra. A zašto je izvrnut na stranu? Nije pravi. A izgleda kao pravi. Možemo da spustimo jahača vetra u duboko mokro i da se prebacimo? Da! Hajdemo! Veslajte, veslajte, veslajte. Vidi, misle da smo jedno od njih. Upalilo je. Pa, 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 pa. Ovo je divno. Samo da i Medeja misli da smo jahač vetra. Boje da požurimo. Žabčići, veslajte. Ja volim sebe, ja ne volim sebe. Volim sebe, ne volim sebe. Ma koga ja zavaravam, volim sebe, volim. Ha? Neće vam uspeti. Ako vas ja vidim, vidjet će vas i ona. Mislim da imate društvo. Idemo nazad, brzo. Videla nas je. Žabčići, spasavajte se. Znao sam ja da vam to neće uspeti. Hoćete da čujete kako sam znao? Ne. Pa žabe su pametni od žabčića. A sad, jeste li spremni da priznate istinu? Ne. Ozbiljno, jer ako priznate, ja znam kako ćete se prebaciti preko dubokog mokrog. Nema šanse. Medeja će nas videti ako budemo plovili sa vama. Ko je Medeja? To je Medeja. Mogu da vas prebacim preko da vas Medeja ne vidi. A moju cenu znate. A zašto mislite da ste toliko bolji od nas? Pa molim te, pogledaj me samo, pogledaj ove oči, ovu plemenitu bradu, pogledaj mi osmeh, prosto odišem jakom ličnošću. E, možda možemo da kažemo da su žabe bolje od žabčića, a da to ne mislimo stvarno. Ne, sami ćemo se prebaciti preko dubokog mokrog, ne treba nam on. A samo izvolite, snađite se sami, prijat će mi da se još malo nasmijem.
Dobro, evo moje zamisli. Gurat ćemo jahača vetra preko dubokog mokrog, a mi ćemo plivati pored. Možda nas tako Medeja neće videti. Vrlo pametno, Huktavko. Ha, ko je rekao da su žabe bolje od žabčića? Dobro, žabčići, gurajte! Mislim da nas nije videla. Sveznalina, glavu dole, nemoj da te vidi. Neće vam uspeti. Milina. Zaronite svi. Bilo sa brzim plivačem. Eno ga. A Medeja ga je uzela. Jo, nisam mislila da ću se radovati što vidim Medeju. Brzo, bolje da se vratimo na obalu dok se ne vrati. Treba da se vidite. Pomislio sam da ste pilići, a ne žabčići. Nismo mi pilići. Šta je pile? Ne znam. Šta ćemo sad? Moramo da pređemo duboko mokro. Tako je reklo stablo koje grmi. Ne slušate me? Rekao sam da mogu da vas prebacim i to tako da vas Medeja ne vidi. Ali moju cenu znate. Možda bi trebalo da mu kažem ono što želi da čuje. Ne mora da bude istina. I nije istina. Da, ali moramo da učinimo kako stablo koje grmi kaže. Inače, nećemo stići na vreme do Vilinskog kruga. On može da nam pomogne. Ja čekam! Šta ti misliš, Huktavko? On može da nas prebaci preko dubokog mokrog. Valjda. Dobro, reći ćemo da su žabe bolje od žabčića. Važi. Nemam ništa protiv. Da, dobro. Aha. Može. Važi. Ne, ja neću da lažem. Neću. To nije istina. Žabe nisu bolje od žabčića. Rekli ste da nije lepo da lažem, a sada hoćete svi da lažemo da bismo se prebacili preko dubokog mokrog. Zašto je onda bilo ružno lagati, a sada nije? Uvek je ružno lagati. Pa da ti nešto objasnim. A vidiš, to nije laž. Jer žabe jesu bolje od žabčića. Žabe nisu bolje od žabčića. Samo su drugačije. Da. Ako si različit, ne znači ni da si bolji, ni da si gori. Znači samo da si... Drugačiji. Da. Brogolina je u pravu. Nećemo stići do Vilinskog kruga služeći se lažima. Dobro. A nećete nigde stići. Zaobići ćemo duboko mokro. Treba će nam više vremena, ali zajedno ćemo uspeti. Idemo. Želim vam prijatnu šetnju. Dugu, dugu šetnju. Šta sada radim? Znam. Gledat ću sebe. Mnogo će nam trebati da obiđemo duboko mokro. Uspet ćemo. I to bez laganja. Za sve je kriva ona šašava žaba. Moramo da se vratimo, to ja vam. Uhvatit će Barnabija. A? Šta? Pomoć! Ej, obazno! Dađi, obazno! Sirađio ja!
Čapčići! Moj si. Nađi nekog sebi ravnog. Muka sa avima je što su suviše različiti. Hajde, žabčići, treba da krenemo. Pred nama je dug put. Čekajte, znate, možda sam malo ishitreno rekao da su žabe bolje od žabčića. Aha. Možda su samo drugačije. Znači li to da ćete nam pomoći da pređemo duboko mokro? Ama, zar je bilo imalo sumnje? To smo već pokušali. Da, od gore tragedija, ispod još gore. Ali jeste li pokušali pređete mokro? Unutra? Treba samo da uskočite unutra i gle, prešli ste bezbedno na drugu stranu. Ona Medeja neće videti. Hvala vam, Barnabi. Da, hvala. Možemo li da učinimo nešto za vas? Pa sad, da čujem gromki aplauz. Šta? Aplauz, to je kada ovako pljeskate rukama. Ovako. Hvala vam, hvala vam. Žabe su bistre, žabe su duhovite, ali nisu bolje od žabčića. Vode, vode, ovo, da čujem gromki žabi aplauz, ra-ra-ra. Ako tražiš nešto posebno, šta će ti kraba? Uzmi žabče, jednako dobro koji žaba. Uzmi žabče, jednako dobro koji žaba. Hvala, jednako dobro kao i žaba. Da, hvala. Tekst interpretirali Dušica Sinobar, Mina Lazarević, Marko Marković i Bojana Lazarov. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada, umetnička radionica za pozorište, film, radio i televiziju Prizor.